Pozdrav dragi moji, evo vas na kanalu Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo sa jednim kuvanim jelom. Proleće, došlo nam je proleće, voće, mlado povrće. Pa koristimo da svoj organizam snabdemo sa puno vitamina i sa puno minerala. Evo, ja sam bila na pijaci sa Dejkom i pronašla mlad grašak. Jao, pa šta lepše nema od mladog graška, nekoga ne voli. Ali mi svi ostali koji ga volimo, pogledajte ovaj recept i obavezno napravite. Znači, bit će to fini jedan instant grašak sa vrlo malo onako čorbice, uz koje možete obavezno servirati neku šniclu, neku kobaju. Ako ništa nema, bar jedno jaje na oko. Znači, slobodno napravite tako i vidjet ćete. To je starinski recept, znači recept naše majke. Da vidimo šta će nam biti potrebno za ovaj grašak, znači oko 500 grama graška. Ja sam ovdje stavila jednu zelenu papriku, ona je malo ljutkasta, ali vodeći računa da se ne raspadne. Zatim jedna veza crnog luka, možete tu ubaciti i jedno-dva struka belog luka i šargarepicu ovako na kocke, ulje. Normalno, posle toga soli, pešenog lista i već s čime želite da začinite. Sve sam sad ispričala, možete da se razmešite. Nemojte, ostanite do kraja, pravite mi društvo, pijte vašu kaficu, recept ne traje dugo, zabavite se i naučite još jedan lijep recept. Dobrodošli na kanal Bajkine i Dekine kuhinje. Duše Bajkine. Idemo za čas napraviti ovaj divan ručak. Poći će vam vode na usta, garanci, keceljice oko struka i idemo lutke moje lipe. U šeku sipamo malo ulja i dodajemo mladi luk i šargarepicu. Ja to stavim zajedno, da nam se lepo proprži, prodizga. Znači, kažem, ja sam i jedna, dva strukića i belog luka nasjeckala. Mlad luk, to je sad sve zdravo, to sve sad može da se koristi. I idemo sad to izdinstati. Znači, sipat ćemo dve kašike vode, ulja. I to neka stidinsta jedno desetinu minuta, pa ćemo onda dodati grašak. Poslije jedno desetinu minuta sipamo grašak. Tu ćemo dodati malo vode. Znači, po jednu čašu od 200 ml i ostaviti to da se krčka, odnosno da omeka. Ovo je mlad grašak i on će za čas biti gotov. Da vidimo što ovdje imamo. Tu sad imamo kao prilog kobasice. Znači, ja sam se odlučila da evo domaće kobasice. Našla sam fine u Juhoru, oni uvijek imaju sveže, one domaće. Izbuckajte je obavezno pre nego što stavite da se prži, da iscuri ova masnoća iz njih. I ona će pre svega brzo da vam se isprže. A ovu masnoću možete poslije da koristite za nešto drugo ili jednostavno da bacite kako već želite. Znači, ubacila sam onu papričicu zelenu i sad list selera. To se fino sad krčka
možete ubaciti i jedan mlad krompirić, znači nakon sitne kockice. Evo, znači, ostalo je malo tečnosti, nećemo sve, baš da nam uvrije, malo ćemo dodati aleve paprike po želji, znači koliko želite da vam to bude malo, da baš ne bude. Posolite po ukusu. I to je sad spremno za serviranje, odnosno za konzumiranje. Isključujemo. Sam ja. Evo ga naš današnji ručak. Koliko volite da kuhate, to se vidi po pregledima, zaista. Ali dobro. Moje je da vam pokažem, a vaše je da prihvatite i da odete. Ništa vam neću reći. Napravite ovakvu kombinaciju, pa malo samo sa masnoćom od kobasica prelijte. Samo malo. Hvala ti Bože da nam podariš ovako dobru hranu. Vrhunsko. Čeka nas opet sutra na kanalu, dobit ćete. Opet ćemo nešto spremiti. Malo mešavina, malo kubanog jela, malo pite, malo kolači, malo... Eto, to je to za danas. Pišite, družite se ko papagaj, ponavljam svaki dan. Ptičice znaju, već znaju šta pričam. Nadam se da ste i vi shvatili da bi bilo lepo da postanete deo ovoga kanala i ove velike zajednice. Ljubim vas, vaša bajka. I pomolite se nekad Bogu, drago me, da vam Bog podari zdravlja i da budete srećni. I da moje bude u pomoći kada vam to zatreba. Ručak je zaista fantazija. Znači, divno kuvano jelo, grašak, pun vitamina i minerala, mlad. Možete priuštiti sebi da kupite pola kilograma i da napravite punu činiju graška i da slatko jedete. Uz to možete mlad pržen krompir i ovako po jedno dve kobaje ili neku krmenadlicu. Ako ništa nema, bar jedno prženo jaje. To je to sve za danas. Hvala vam što ste mi pratili. Hvala što ste se i danas družili sa vašom bajkom. Baka će vas obradovati opet ponovo sutra u jutru sa mojim recimo. Dođite. Ljubim vas. Hvala još jedna. Duše moje drage. Život mi značite. Ko razume, shvatit će. Ručak je...